Evo, samo još ljudi da nam stignu. Tu smo. Ma da, bre. Pa eto, šta mi se desilo? Desilo mi se moja nepažnjom, pošto je ovaj, koncentracija mi je pala. Ovaj, muzika mi dalje smeta od dotičnog TV-a, na koji više ne mogu da utičem. Ovaj, pa mi pala koncentracija i eto, pogrešno dugme, crveno i zdravo, čao. No nema veze, ovaj... Ko želi da prašta, prašta, ko... Šta da radi, jel'i? Nije zlo namjerno. Jel, kako će raditi ovaj Hing iz delova? Na parčiće? Pa lakše će da se gleda, znaš gdje. Na sebi 20 Hingića. After, posle aftera, znaš. Ovaj... da, predajem ti mikrofon ili ti mirkofon, ovaj, vezano za onog dečka koji jako i meni interesantan bio kad sam mi pričao, da je ovaj, imao, čini mi se, ispravim ako grešim, autizam, ali ovaj, da je nevjerovatne stvari radio. Pa izvoli. Ne znam na što misliš, čekaj, polako. Pa za dečka koji je ono daljinski sa solenoidima i razumeš, sećaš se. Aha. Dobro, da. A, pa ti... Znači, o Kanađaninu, koji je bio, u stvari, vjerojatno i još jeste, nadam se da je čovjek ovaj i dalje živ, koji je bio izuzetan u smislu da skonta kako ovo električna energija radi i ne samo to da radi, bio je u stanju da pravi uređaje samo od sebe, bez ikakvog nacrta, bez ikakve šeme, bez ikakvog, da kažemo, dodatnog znanja u elektroniku ili šta, koji su radili, a čovjek je koristio samo običnu bakarnu žicu, ovaj, znači uglavnom je pravio solenoide, a koristio je i sve ono što se nađe, da kažemo, pored nas, pa je čak koristio, ovaj, kako se kaže, ove, nisu špagetine, kako se kaže, makarone, znaš, makarone i razne druge stvari što možemo ovaj, naći. Da ne bi imao potrebe da pravi jako veliki broj solenoida, pošto očigledno potrebno da se indukuje to neka električna energija. Skoro bez jednog solenoida je radio sa totalno neispravnim baterijama, koje, da ovaj, bude još čudnije, uopšte nisu ni spojene, nego kod njega je sve radilo i bežično. Pa je koristio isto male elektromotore. Ovaj, to isto vrlo interesantno istaći i ako možeš, ako se sjećaš, ovaj, Moki, pošto nešto malo zauzeti, da pokažeš da ljudi imaju prilike da vide ovaj, kako je on to čovjek radio i ja mislim da dan danas, ako ja to nije preminuo, ovaj, da su se svi čudili. Čak je pravio, tako da kažem, predavanje, odnosno, kako bi to drugačije rekli, prezentacije tih svojih uređe pred običnom publikom, tu gdje je bilo i inženjera i elektrotehničara, čak i određenih naučnika i medicinskih radnika i tako dalje, koji su imali mogućnost, znači, direktno da vide da to što on pravi, da je odista istinito, da nema nikakve laži i prevare, znači da se ne radi o nikakvoj ovoj iluziji, nego da stvarno on ima taj neki, ne znam kako bi ga nazvao, fenomenalno osjećaj ovoj električnoj energiji i kako da ovaj, sa njom može da se manipuliše i kako da se ovaj, iz čistog prostora ovaj, uzme i koristi za nama neke potrebne, ajde, tako da kažemo, ovaj uređaj. Eto, pa ako nađeš nešto, bilo bi lepo da te neke slike proširam. Ja trenutno sam, kažem, zauzet da potražim. Da si mi rekao, mogao sam to pripremiti. Pa, hoću, nego samo kako najlakše da ga nađem. Ja sam ga gledao onda i da li sam ga stavio bookmarks, pitanje, ali ovaj, šta da kucam na YouTube-u da bi ga našao? Pa kako se ono zove njegov ime? Daniel Poneme, au, tako nešto. Aha, našao. Sad ćemo. Da kažemo i to da postoji takvi ovaj, ljudi na svijetu, fenomena, ovaj, koji jeli, imaju neke
sposobnosti koji izlaze iz neke opšte prihvaćene nauke i da li u slučaju da kažem iz realnosti, ali ovaj Daniel, pa kako da ga kažem sad. Ajde sad ću ja njega da nađem. Daj, znaš što je interesantno, da dobar deo tih ljudi kanađana uglavnom, koji su, pošto je samo u Kanadi radio te prezentacije, nećem se tačno iz kog je ovaj mesta, ovaj, da je dobar deo ljudi mogao to da vidi, da ovo ono, i onda ima svjedočanstva, ovaj, što zapisi, što fotografije, što svjedočanstva ljudi koji su imali priliku da prisustvuju tim njegovim ovaj, uređajima, da potvrde vjerodostojnost toga. A najinteresantnije je to što je radio, kažem, i bežične uređaje, koje on sam sklapao za tri čas, tako da se izrazim, a koji su mogli da upravljaju čak i sa onim predmetima iz naše svakodnevne upotrebe, na primjer kao daljinski za televizor ili za neke druge uređaje, pa je čak pravio i daljinski za automobilčiće, koje je opet tako pravio od ničega. Tako da ono, mislim, stvarno je nešto ono van svake pameti. A taj daljinac, njegov klasični, nema ono ove komande, tako da se izrazim, ove dugmići kao ovi naši klasični daljinski ovaj, aparati ili ove neke... Samo je pravo. Da, nema skretanja. Ovaj, bezične ovaj, tastaturice, nešto slično, ne, on je to nekako na svoj način ovaj, pravio i kažem, to je vrlo, vrlo ovaj, interesantno. Čak se navodno tu spominje, sad ne znam koliko je to uopšte tačno ili nije, da je navodno mogao da umom programira šta će nešto da radi. E sad, kažem, u taj deo, koliko je to tačno ili nije, to je jako teško ovaj, sad ovaj, o tome pričati. Da, evo ja nevjerovatno da ga još uvek tražim. Daniel se zove zaista, ali ovaj po ne mau. E, tako je, pa da, pa nije lako za izgovor. Ali ajde da ga probam preko ovog PDF-a, pošto Daniel, pa gledao sam ima specifično napisati, ovaj, jedno slovo i neće da indeksira. To Centrus Energy, a? Poneman? Pomeneao, tako nešto. Nekako malo rumunski ovaj, zvuči, je sad dalje poreklom Rumun ili nešto drugo stvarno, ne znam i neće se baš. Da. Da, baš sam se oduševio kad sam vidio, nevjerovatno, znači nema nigde prikačene žice, razumiješ, elektromotor, znači običan iz autića, a radi na jednu žicu, brate. Da, to je žice, nisam ni na što spojavam, da radi. Da nije pomerlo. Pomerlao, možda bude i tako, mislim. Ako si našao, svaka čast, da. E, ali... Lako, pomerlao. Prvo, da, pre videa savjetujem da idite na slike, na images, da se vide ti njegovi ovaj, uređaji. Ovo što, evo, mi smo... Ja i Milanče pokušali da ovaj... Evo, bravo. Eto da vidite, ne samo znači da je od ničega skoro, nego što je on to ništa rastavljio. Pa žice nisu međusobno čak ni sastavljene. I kažem, glavne su dve izvedbe, to je jedno je sa, znači sa starim dotrijalim baterijama, koje ono možda sadrže nešto minimalno ovoj u sebi, ali s obzirom da nisu direktno žicom povezane, to je stvarno čudo kako ovaj to radi, a kad ne koristi te istrajale baterice, onda je ovaj koristio puno, puno više ovih solenoida. A pošto znamo svi da solenoidi ovaj indukuju tako električnu ovaj energiju, sigurno je tako dobio, ali kako i šta, jem što tu nema kao u klasičnoj fizici, ono da vi pratite ovaj spojeve, znaš onako kako ide, ne znam kako se otprilike po fizici kreće struja, kod njega je sve to međusobno nešto ispovezano ili povezano ili nije, da to sa klasičnom fizikom baš nema ni sličnosti.
Ćao Vesko. Pozdrav Vesko. Da, nismo njemu poslali Penka, ne vezi. Ima on neki obaveza, pa ako hoćeš možemo ti šutnuti, pa dođi. Da, specifično je to, eto, kako eto, ne mogu, ajde, da nađemo nekog naučnika. Ma nemaš ovaj novi, a možda ti Mex postao, ne vezi. Sad nekoga pitamo kako to radi i tako dalje, pošto je on, kako reče Bob, da je on bio sa nekim poremećajem, jel tako, pa nije mogao da... Klasičan autizam, ono gde on ne ume da komunicira sa drugim ljudima, tako da on je sve to neko svoje znanje i tu u stvari su neku svoju i vreme i sve, njemu je to ono interesantno, kao deca što se igraju sa ne znam kakvim igračkama, njemu je bilo interesantno da pravi te uređaje tog tipa. Da. Da. Ma interesantno u svakom slučaju. Da, ti kako on, pa ja razgovarao sam sa tobom u vezi toga i baš smo pričali, možda i on u tom, jeli, klasičnom autizmu, možda je video onu nematerijalnu stranu, pa je od te druge materijalne, jeli, kako bi rekli, drugačije materije sklapao te mehanizme koji našem oku nisu vidljivi, pa onda znači da je to, ne znam, onako razmišljam čisto da bi mogao to nekako pojmiti, međutim, kod osoba sa autizmom mozak radi mnogo drugačije i ima tu blokadu da žele da ne žele odgovornost da kao busom rečeno ostaju deca do određene neke A znaš što je interesantno, što verovatno ta rezonanca o kojoj i sam Tesla govorio igra verovatno veliku ulogu, tako da ako on to mogao nekako da vidi svojim očima ili čulima, onda je to dokaz kako on to mogao da naštelava, tako da kažem, te aparate, bez da i šta radi, znaš, on ga mrda u ruci ga pomera dok on ne vidi da to na tom nekom, ajde kažem, možda energetskom ili nekom drugom nivou, dok on ih ne podesi i onda kad on to podesi, to radi. Znači ti to samo malo uzmi žicu tu njegovu, pomeri taj aparat više neće raditi. Znaš, to je vrlo interesantno. Znači, totalno je nemoguće njegove uređaje replicirati. Znači, samo jednu stvar ne uradiš kao on, nije ista debljina žice, nije ista opornost, nije ista ili nije isto sama žica, ajde ako uzmeš isti tip žice, istu oblik i sve, ali nije tako iskrivljena do kraja kao njegova, možda u ovakvom delu, to jednostavno više ne radi. Znači. Tako da ljudi su baš o tome dosta pričali i pisali, sećam se još negde tamo negde početkom 2000-ih, možda čak i ranije, da me držati za reč, baš ovi što su bili učenici i pitali su se šta je sa njim, šta nešto novo ima, da li se nešto zna, ali očigledno ostalo da to je, da kažemo, osnovno inicijalno znanje što smo čuli, da je to. Čak su nešto spominjali da je navodno da su hteli da ga testiraju i ovi medicinski radnici i vojska i ne znam šta, da je nešto samo mini dopušteno od toga, ali da ti njegovi advokati ili ne znam ko nisu dopustili da se zloupotrebi, odnosno da se faktički od njega napravi neko zamoči. Tako da eto, to je pozitivno u celoj toj priči. Da. Pa verujem da otprilike koliko ima godina tada? Ne znam, neće se to osobno, to bilo, ja mislim da je to bilo iz 90-ih, ne sad kad tačno, pa imaš, treba da ima negdje da se nađe na tim stranama. Pa ajde da kažemo nek je malo mlađi od tebe, ajde. Pa nemoj mlađi, možda i stariji, ono. Ne znam, stvarno, ne mogu sad da se odmah sjetim. Da.
Pa dobro, eto ima više, 2018. nešto. Šta si našao, to je na francuskom. A ovdje piše da je umro 2000, kaže, has left us. Ili to... E, može, možda bude, vidiš, Max. Ovaj, umro je 31. jula 2018. od stroke je šlog, ili ta? Da. Da, šlog. Da, to vidiš. Ovaj, pa vjerujem da su ga uzeli za, za eksperimente, za ono, da im objasni, da nešto, jednostavno, da ga prinudi da im kaže kako to šako i tako dalje, jer znamo koliko je čovjek sposoban ovaj, koje sve može da koristi ovaj, sposobnosti, tehnike da bi došao do informacije, jel tako? Ovaj. Verujem da, da ga oni nisu uopšte ni štedili na tome, tako da, eto. A što je interesantno, ispostavlja se da ovo kad smo mi pričali, otprilike je to nego neki period, otprilike pre nekih pola godine, znači tu negde, baš u to neko vreme smo, evo vidiš, pričali o ovoj, o njemu. Da, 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 vidiš. Pa da. Ništa sad, ono, možete ovaj, eventualno tih nekih par ovaj videa pustiti o njemu, baš kažem ovi očevici što pričaju da to je ono, kažem, stvarno je živa fantazija. Znači ljudi su imali prilike da odu tamo da vide to što on napravi i da pred njima to napravi i da ono uzmu ruke da vide da tu nema ništa. On je pravio novim, jer to pleksiglas je nešto slično, znaš, na providnim onim, kao što smo imali prilike da vidim novim nekim slikama, znači da tu nije moglo ništa da se sakrije, da stavi neke baterije, ovo ono, niti je. Niti uopšte je bila poenta, nije se išlo nikakvu komercijalizaciju, nego samo na prikaz, eto šta jedan čovjek ovaj, koji je malo, da kažemo, ne u ovom nekom dimenziji u kojoj mi svi razmišljamo i živimo, šta je u stanju eto da napravi. Tako da ja mislim da je to jako dobro kao neki, kako bi rekli, ovaj, ohrabrujući faktor šta se možemo ovaj da dostignemo, znači ukoliko nastavimo da stvari izučavamo i da ovaj, pravimo, ali, ali nevezano za, za ovdašnje, ajde kažem, ograničenja sistema. Znači kad se radi nešto tim prirodnim putem, kao što je on to sam radio, znači da bukvalno nema, nema. Pitanje, stvarno je veliko pitanje onda ovaj, šta je stvarno taj neki limit koji ovaj čovjek ima. Znači i da li... Kaži. Ne, ništa, ništa, toliko me se kaže. Htio sam da zapazim, recimo sad dok sam tražio Daniela Pomerloa, nema recimo ono Wikipedia, zna, za sve ima neko objašnjenje. Nema njega na Wikipediji, nema ono odmah da izađe Wiki. Daniel Pomerlo, Wiki, nema, nema. Šta zapažam sa ovim? Znači, ovi neki genijalci koji nalaze rešenja, ono što sam juče pominjao da će verovatno ovde kod Moketa biti na kanalu, jer on najviše zna o tome, alternativna rešenja, ljudi koji nalaze takva alternativna rešenja, ono da ne moramo da trošimo, a da dobijemo, nema ih u javnosti, sakriveni su, zašto? Zato sam ispomenuo, sročio rečenicu kako jesam, jer nema profita, nema zarade, i onda neće niko ni da ih gura, jer to samo znači gubitak za industriju, finansijski gubitak zarade. Tako da on, takvi ljudi, takvi genijalci su uglavnom sakriveni kao u muzici, ono, najbolji muzičari su po nekim piano barovima, ono, radi za tringel, za bakšiš, ono, ne, $100-200 na veče, dok ovi neki pop zvezde idu po stadionima, ne znaju ni da pevaju, imaju one mašine za štimovanje glasova i uzimaju, ne znam, $250,000 po koncertu. A ovaj čovek koji je ceo život ono radio i dobar je, on je negde sakriven, evo, pravi primer. Da, ali znaš da smo uvijek razloga Mek, zato što eventualno neko od, ajde kažem, od nadležnih, znači neko iz domena elektrotehnike, fizike i tako dalje, nema šta da dobije, može samo da izgubi ukoliko krene da komentariše ili da proba nešto da objasni, znaš, zato ovaj, niko od tih, kažem, bilo je tu ovaj, inženjera, elektrotehničara, možda i doktora nauka, ovo ono, ali jednostavno šta da tumači kad ništa ne konta, znaš. A da nešto proba da lupeta, samo će degradirati sebe u očima ovaj, te publike koje će probati da kaže, tako da to ne čudi. Ja mislim da ima njegova biografija na nekim od tih
sajtova. A imam ja, mislim da imam i taj sajt ja arhivirano gdje piše malo nešto, par nekih rečenica o njemu. Ali kažem, to je glavna stvar za istaći je ta da je najvjerojatnije rođen, ako se ne varam, autističan. I da je ta, znači, njegova sposobnost, baš ovo što je Milan rekao, posljedica tog autizma. Eto. Da, pa ko zna da li bi se znalo za njega uopšte da nije imao taj autizam. Mislim da je bio normalan čovjek, zdrav, tako dalje, a to znao. Kako je? Pa u tom slučaju bi ga sigurno ili vrbovali ili bi ga kupnuli odavno, znaš, tako da. Da, sigurno. Kako pa bio bi novi Tesla, mislim, znači nastavak Tesla ili šta već. Razvalio bi i tehnologiju, razvalio bi sve živo, znaš, mislim, otišle bi u 10 koraka unaprijed. Ali čas Tesla, mislim, ovo je za nepoređenje. Tesla vrh vrhova, a ovo je nešto još puno iznad. Znaš, kad se neko Tesla navodno imao te po pričama, da imao planove u glavi kako nešto funkcioniše i zato je vrlo malo pisao, zapisivo ili skicirao na samom papiru. Tako je onda to nekako on to vidi. Znaš, upravo što si ti lepo svi ti to objasnije. Ako postoje da to može nekako te energije da se vidi, on je bukvalno to video. Znači, koliko ti nešto pipaš, znaš, sad ti tala se ne vidiš u prostoru, on svira po njima, znaš. E, to je on radio. Da. Lepo je spomenuti ga. I eto, ja sam zahvalan internetu što postoje i ljudi koji je... Hvala, Max. Postoje ljudi koji jednostavno žele da se takve osobe u svijetu ne zaborave, ne bace u zaborav i treba im dati mjesto u tome. Meni je to, žao mi je što je nas napustio generalno, ali vjerujem koliko toliko su uspjeli da izvuku onoga što je on ima u sebi. Tih informacija i ne znam. Možda generalno i u tom trenutku nije bilo ni vreme da se sazna nešto što on je imao, što je njemu dato da zna i da vidi i da čuje i da napravi i tako dalje. Da se ne bi zloupotrebilo i da ne bi bilo totalni propast celog sistema i svijeta. Same civilizacije, tako da, ne znam, možda preterujem, kažem, ali razmišljam alternativno. Da, ovo što si rekao, da nije moment bio da se to zna, ali da bi neki veliki propasti, ne znam šta, bilo čisto sumnjam, znaš. Evo isto, razmislite od svih ovih dostignuća koje trenutno imamo i posjedujemo i kao društvo i kao pojedinci, šta bi bilo kad ne bi bilo? Pa, ama, baš ništa ne bi bilo. Šta bi bilo da nemamo mobilne telefone? Pa ništa posebno. Kako su ljudi živjeli pre 100 godina ili bi samo do pre 50 bez opšte telefona, ne mobilnih. Znači, tako da... Nego ja mislim da tu ide malo drugačije u tom nekom smislu. Kada svest ljudi ili možda subinski dođe do toga, ajde kažem nekog datuma prekretnici, ili kad svest ljudi na tom nivou, da je tebi malo da komuniciraš, na primjer danas možda sa petoro ljudi, onda se pojavljuju sredstva koja će ti omogućiti da razgovaraš sa hiljadama. Znaš, ja više verujem u taj neki princip da sve dolazi u svoje vreme, a da eventualno ako ne dođe, ništa nešto strašno, znaš. Ima jedna priča iz jedne knjige što sam čitao, pa vrač jednog plemena, interesantno priča o stvarima. Kad su htjeli da naprave, ja sećam se ciglanom. Ne sjećam se tačno gdje se tačno radnja dešava, tamo u nekoj ili džungli ili šta. I sad jedan što je došao iz naše, tako da kažem, zapadne civilizacije, pokušava da im pomogne da oni što pre tu ciglanu naprave i tako kako bi, ne znam, bolje kuće i druge objekte gradili. I sad mu objašnjava, pa kao ništa strašno, kad se pojavi moment za to, to će se desiti. I stvarno se tako, sad ja, nemojte me držati za reč, da li nakon 10 godina ili tako nešto, ili 12-15, su se poklopili uslovi i oni odista naprave tu ciglanu.
ali sve oni pokušaji, znači u prethodnom periodu su ostali ovaj bez rezultata. Znači, tako da nekad odista ima ovaj, da neke kockice treba da se poklope da bi se nešto ostvarilo. To važi za nas kao, ovaj, da kažem, u grupaciju ljudi, kao društvo u globalu, a i za nas pojedinačno. Da, da, da. Ovaj, šta bi mogao za sljedeći hang da pokrenem? Pa imam još neki tema, uglavnom, ovaj, mnogo mi se svidjela ova ideja Mekseva za alternativna rješenja. Au, brate, kako je, to je dobar naziv. Ovaj, da imao bi tu što šta da prikažem i tako dalje. Ajde za sljedeću temu, za sljedeći hang da pokrenem ovaj, šta bi mogao, ček, da pokrenem, Bobe, pomozim, spremio sam ja nešto, spominjao sam ti u offline-u. Ovaj bre, kako se zove, elektromagnetni talas i vezano za GPS, da malo rastorim tu GPS, da ovaj, raskrikam stvari koje se bacaju po tepih i onako ovaj, prodaju se za budzašto, kao to, to biva tehnologija neka i tako dalje, ovaj, pa ću onda da pređem preko fizike, matematike i ovaj, ti nekih zakona koji se naravno uče u obrazovanju i da to pije vodu, a to besmisao besmisla. Ovaj, tako da ajde, to ćemo da sljedeći hang da časkamo. Ako ima neko iz četa neki predloga, ovaj, može i pisati mail, može i u komentarima, nema problema, pa ćemo da to pretamburamo zajedno. Inače, ovaj, prikupio sam zaista dobrog materijala, čak i da vezano za temu one gravitacije, ovaj, da ima dobrih stvari na tom polju, tako da sve mogu to da povežem. No, opet plašim se da ne udavim sa tim pričama, znaš, da to bude koncizno jasno, da ovaj, ali opet, ko nema predznanje, da mu opet to bude slikovito predstavljeno i da poveže stvari, no, ovaj, o tom potom nekako ćemo se klopiti. Tu smo. Eto. Pa šta znam, ajde, ne znam, ako hoćeš, ako si ti za dalje, ja mogu da nastavim, a Bob također, ne znam, ovaj, 4 sata. Što kaže Vesko, odvoj 4 sata i budi do sada. Jeste, dakle, pravo do sada. To je dobra stvar. Ovaj. Da, na primjer, matematika, tu se može isto dosta stvari pričati, ovaj, kako neke računske formule i operacije ovaj, zamaraju mozak i zašto bi, na primjer, preko, sad banalno poređenje, preko boje izračunavao kvadraturu nekog prostora koji treba da prefarbam, znaš. Ili, na primjer, boja te farbe, koliko će mi uticati na toplotu u prostoriji, znaš, izolaciju, šta već, mislim, znaš, ono, pravi neku paralelu koja niđe veze s mozgom nema, ovaj, kao i tim stvarima što se tiče matematike i fizike, ovaj, no, ovaj, bit će vrlo interesantno. Ovaj, naravno i sažeto, možemo i razvaliti uzduži popreko. Pozdrav pravoslavac. Ovaj. I eto, ne znam, šta vi kažete, ja bi da pičimo ča, da se ovaj hang lepo prelista, pregleda na te nane, što je rekao Sandro.
onaj Hem Vrzinski od 6 minuta, kaže prvi put sam od početka do kraja svega dao. Da, da. Ništa, ako je to prezentio danas da prezentuješ, onda... Ništa, eto, ja bi još jednom da samo da pošaljem ovde ljudima PDF link, sad ću to da izvučem, bacit ću na chat, PDF ove knjige koje smo već spominjali, da se malo, da malo prelistaju ako im je interesantno. Aha, evo ga. PDF, free energy, otično. Evo ga, četiri, četiri, izvolite. Pa listajte do mile volje, inače ta knjiga može da se, mogo bi da i koristim za unapred hangove i hangove, pa za celu godinu, kao da tražimo kredine, tako, za celu godinu bi mogao da pokrpim hangove sa tom knjigom od 2500 stranica. Ideja, da vidimo šta su alternative. Da, eto, alternativna rešenja, da, može. Zaista u tom polju alternativnih rešenja stoji mnogo toga što se može iskoristiti. U opis stavit ću u opis. Dosta se može iskoristiti, dosta se može i primeniti. Primer, gledao sam čoveka Rusa koji debankuje svog kolegu, koji govori o naponu između uzemljenja i nule, koji je mizerna napon, neki bajda od 1 voltu, pa tera je gore do maksimalnih 6 volti, koji može da se iskoristi, iako taj napon varira. Može se on podići, pa onda uzeti neki, podići se na 400 volti, pa se spustiti na regulaciju 220 volti, koristi se za besplatnu rasvetu, LED rasvetu u prostorijama. I on kao, pa ne može to da radi, opisuje svoje neko viđenje toga, u stvari u startu je, kad se pogleda u šemu kako je to nacrtao, u startu je pogrešio. Može to da se, o alternativnim rešenjima može i to da govorimo. Možemo da govorimo o solarnim panelima koji su najefikasniji, koji se najređe prodaju jer su jako skupi, a koriste se za kalkulatore koji imaju solarnu pločicu za napajanje baterije unutra ili ti superkondenzatora. Ili rade samo preko toga, jako mali, potreban je jako mali izvor svetlosti da bi taj panel proizvodio električnu energiju. Pa onda možemo govoriti u kom spektru radi neki uređaj, u stvari u kom spektru radi neki panel, pa kako izabrati od tih najloših, najbolji, kako napraviti svoj, pa ajmo onda preko toga alternativno grejanje, što je bilo fototoplinska ćelija, da, fotonaponska, da, fotonaponska, bravo, to se stručno tako kaže, fotonaponska ćelija, hvala Vesko. Onda za toplotnu energiju, kako se može koristi alternativni način grejanja koji je jako jeftin, efikasan, ne zagađuje okolinu, zatim malo poznavanje, da, solarni panel, to je nešto drugo, pa onda, ne znam, izolacija, tu je Vesko isto potkovan maksimalno, pa neke ideje drugih autora koji se bave tom tematikom, kako maksimalno iskoristiti energiju, itd., itd., itd. Tako da možemo o tome razgovarati, šta možemo još razgovarati o, ne znam, možemo o anatomiji, na primjer, da govorimo, tu bi se Vesko također mogao da ubaci svojim
ovaj, vežbama i, i ovaj, objašnjavanjem kako, kako joga može da poboljša zdravlje, ovaj, umjesto da pijemo koje kakvu hemiju, ovaj, pa onda možemo govoriti i o tom tim spektru čakri, odnosno tih zona na telu koje, koje su ključne, koje su povezane sa Hartmanovim tačkama i baš onako alternative ima đuture na izvoz. Ovaj, tako da eto, šta znam, interesantan bio ovaj specijal tih emisija. Ovaj, kaži Bobe. Učinu se da je iz februara, jesi ti to snimio najnovije izdanje? Pa eto, najnovije izdanje. S obzirom da ja imam, ja sam od 2012. počeo da skidam, ovaj, pa imam nekih par ovaj, verzija. A ovu najnoviju još nisam skinuo, tako da, eto. Pa eto, nisam ni ja skinuo ovaj, najnovije, nego sam je odmah ovaj, našao i stavio da, za skidanje. Ovaj, pa ono da vidim koliko je updateovano, ali u svakom slučaju ništa se ne gubi, a dobro je za, za ovaj, ove na chatu da dobiju iz prve ruke najnovije. Sada je još ona tema, s obzirom da ovaj, radimo najave, možda bolje ne, ne najaviti nego skočite nešto, ono što Max, ako se sećaš, ono kad smo brdali oči životinja. Što nešto smo pričali, ja i Milan, apropo onoga nešto što je spomenuto, isto u Hengu, da koje životinje uglavnom koristimo u ishrani, znaš? Pa smo nešto pričali i ko oblika ovaj, od samih zenica i onda se setim da smo mi to ovaj, prezentovali u Tražimo krivini još po par mjeseci, ovaj, a sve apropo što sam pogledao video od ove Eve Lansapona timeline, gde očigledno životinje mogu da imaju baš čudan, čudan oblik ovaj, očiju i zenica, tako da ako se sećate i možete ili jedan ili drugi da nađete, ovaj, možemo to nešto ukratko o tome. Da, da, možemo. Sad? Još sad ukratko o tome, jeli... Pa da, sad ukratko o tome, da. Aha. Samo napred. Pošto je to eto, vezano za ono što smo ovaj, u kato ono... Pa da, sad u subotu juče gleda, ovo isto spomene. Da. Ovaj, pa ajde kratko da spomenemo, mada se ne tiče tehnologije, ali dobro. Ovaj, meni je interesantno za pažanje. Moke, samo pre nego što nastaviš dalje, samo da zatvorimo ovo. Ovde sam pročitao interesantnu informaciju. Ova knjiga što smo podelili s ljudima o Free Energy, kaže, sadržaj te knjige je samo otprilike 5% informacije koje se nalaze na freeenergyinfo.com website. Wow. Eto, samo znaju ljudi, znači, evo ja ću da vam podelim copy link adrese ovde u, u chatu, da možete da odete na website gde, a on, ovo je nešto isključen chat. Zašto isključen chat, neće... Error. O, oh, nešto neće. Error. F5, da vidimo. Ovaj, ne znam. Ne znam, neću u chat da mi ubaci. Evo ovde pa probajte vi. Izvolite. Poslednju poruku je napisao Vesko. Evo ja ću da probam. A, čekaj, greška, pokušajte ponovo. Samo trenutak. Ajde probamo ovako, bez ovoga. Malo da skratim, moralo. Neće. Neće, isključen chat. Da, isključen chat, ne znam zašto. Radi. Evo, ne radi, još i radi, meni ne radi. Nama koji smo administratori ne radi. Osta vaš. Sad ću ovako, Free Energy Info. .com. Evo ovako, evo. Ne da linkove. Ne da linkove izgleda. Nešto se dešava sa YouTube-om generalno. No dobro. Znači 5% je u PDF-u, a ostalo je na sajtu. Super.
Da, u stvari PDF je samo 5% onoga što ima na web sajtu, a vi, ovo je web sajt, ja sam scrollovao malo pre, evo, da vide ljudi. Aha. Eto, ima ovdje link, click here, i sad, verovatno, to je to. Da, viš. Ekstra, ekstra. Super, bravo Milane, svaka čast za ovo. A eto, bez Boba ne bi ni znao za to. Bobinja. Da, da, da. Ovaj... Eto, mogli bi generalno da, da pričamo o svemu i svačemu, ovaj, i naravno da dosta ima stvari koje se meni svidjele, koje jednostavno imaju smisla i primjene u, u ovaj, kod nas ovaj, u životu, u ovom savremenom, ovaj, savremenom svijetu, savremenog doba, jel? I naravno da ne, kao što bi Bob rekao, zašto danas neko da baci 1.500 eura za neki računar ovaj, koji mu, od koga će iskoristiti samo nekih 10-15% ovaj, njegovih 100% mogućnosti, jel, šta on sve može i koliko može i tako dalje, kad za duplo manje pare može da uzme nešto čega će da izvuče maksimum, i ovaj, jednostavno M će ga manje koštati, a druga stvar, možda će razlika biti u, ajde neko bude i u sat vremena čekanja obrade nekih podataka i tako dalje, ko želi podatke, njemu nije bitno, ko želi rezultat, njemu bitno sad čekaj, može radi neki drugi posao dok to završi, kao što na primjer CNC mašina ili ti ove današnje 3D štampači. Znači on će trebati završiti posao za 8 sati, ti možda se slikaš, on će za 8 sati završiti, možeš ga ubrzati. Ovaj, ali rezultat će da bude tu. Tako da ovaj, naravno dosta toga možemo da časkamo i tako dalje. I ono što znam, generalno mogu da podelim sa svima, ovaj, bez straha da će mi neko nešto ovaj, kritikovati, ima slobodno izvolim kritikuj. Na primjer, eto taj u ćošku, taj ispod leve gornje sličice, ovaj, taj fotootpornik, mislim da je to, da, senzor, to ima, nalazi se lutkicama u radnjama, znaš, kineskim, kad prođeš pa on počne nešto pištiš, tako dalje, ovaj, fotosenzor, kako ga ovaj, nazivaju, ili fotootpornik, ovaj, ima isto i on svoju primjenu, i jednu, dve, tri, a ima i vamo na jako složenim uređajima nevjerovatne primjene, da ne vjeruješ. Tako da, ovaj, isto možemo da, da pričamo o tome kako izabrati, kad je već pitanje LED rasvjeta, kako izabrati najkvalitetniju i najbolju LED rasvjetu, jer LED rasvjeta ima onaj treperenje, frekvenciju svjetlu koja se ne primeti okom, ili se primeti, ali jedva, ovaj, ali koja jako štetno deluje na oči, na očni vid, i ovaj, kako, kako to izbeći i tako dalje, pa kako izbeći, ne znam, ako neko koristi neonke, pa neonka sa jedne strane ovaj, potamni i pregori, kako to izbeći da, da ne pregoreva, i tako ima dosta stvari. Ovaj, no, o tom potom, eto. Ovaj, a da se vratimo mi na ovu vamo, što smo rekli da spomenemo životinje i to. Ja sam zapazio da predatori imaju mnogo drugačije, mnogo odstupanja od ljudskog oka, njihove oči, i od životinja koje su biljojedi. Pa sam pravio tu paralelu, čekaj, bilje, životinje koje su biljojedi može čovjek da konzumira, ovaj, i da mu ne smeta i tako dalje, a oni koji su predatori njih, da naravno ne konzumira. Ovaj, sad meso od lisice, od meso od, ne znam, medved nije, on je biljojed. Ovaj, iako od grizli, na primjer, gore on jede losose, pa meso jede to, do mene, da. Ovaj, u poređenju za, sa ljudskim okom. Ovaj, tu se pravi neku paralelu, pa eto Bob mi je ovaj, tu govorio da je žena
našla nevjerovatnih stvari u tim životinskim očima, da, koje su jednostavno, da li se znalo za njih, da li nije, uglavnom je meni vrlo interesantna informacija. Pozdrav Sandro. I kako je, na primjer, neke imaju rožnjaču sa zenicom, oko zenice, znači imaju rožnjaču, a neke nemaju. Neke imaju ono beonjača i kako se zove ova sočiva, odnosno zenica. Neke imaju ovako, neke onako, nekima radi oko na određenom spektru osvjetlosti, da registruju neki malo šire i tako dalje, ko zna. Uglavnom je to u tom, sam do mene razmišljao nešto, pa može se to nešto. Je palo mi na pamet, čim palo na pamet, ima neke veze sa tim stvarima koje me zanimaju i strašuju. Pa ćemo i o tome malo da časkamo, možda neko ko se bavi mnogo više i duže životinjama na tom polju može isto da kaže interesantni podatak. A mene jako interesuje, na primjer, koliko pas, mačka, bilo koja životinja na četiri noge, koliko može najduže da izdrži da ne spava. Pa Boba sam pitao, kaže, mačka ne može toliko dugo da izdrži, spava na prekidima, dok čovjek može da izdrži 48 sati i posle toga još koji sat možda i isključuje se mozak, kolaps, zaspi u... A onda imamo isto i priče kao čovjek putuje vozom, gužva u vozu, pa stoji i spava. Kako, brate, mora biti opušteni mišići da bi ti spavao. Znaš, pa je to malo neobično, ali verujem i to ima svoj odgovor i svoje rješenje. I tako, eto. Možemo o tome da razgovaramo. Boja očiju. Tako se menja. Tako da je. Može preko 70 sati, evo kaže Vesko. Svaka čast, nisam znao tu informaciju. No, da, ja mislim da je uden duže od 48, moke. Ne mogu da se setim i da potvrdim 100%, ali imam čvrst osjećaj da. Dužo 48 sati. Ja sam izdržao 48 sati dva puta u životu. Istestirao sebe da li zaista mogu toliko. A fenomen koji sam doživio jeste, ba ne znam da li mogu da nazivam fenomen, da mi mozak radi nevjerovatno brzo, da neko kad hoće da mi saopšti nešto, tri reči izgovori i ja mu završim rečenicu. Ne samo ono što znam šta hoće, nego jednostavno nema potrebe da gubi vreme da mi objašnjava nešto, ja to kapiram. Dok lično tri noći bez spavanja, svaka ti čast. Onda šta još, bio sam tromiji, što je logično, čula su mi se pojačala. Znači, čujem određene zvukove koje zaista postoje, da nije ono priviđanje, halucinacija, koji drugi ljudi ne čuju. I tako neke stvari jako čudne, što je, ali šta se dešava u mozgu, ko zna. Upravo usled tog nespavanja. Ali eto, vidiš da ima ljudi koji pređu 48 sati, ali sam zato se slatko ne spavao 36, Da. A dobro. Da. Da, vidiš, ali se ne pričat ćemo o tome, Vesko, o Hengu, jako interesantnih imaš podataka, verujem i Bob i Max i svojih nekih
doživljaja i drugih ljudi, prijatelja, ovih onih poznanika i tako dalje. Dobro, eto ljudi, ništa, hvala vam na druženju, malo smo pročaskali, kaži bove. Ja ne znam da li sam baš zaređio tri, ali čini mi se da mi se dešavalo da dve noći nisam, znači nekih možda do 72 sata, ali sećam se da se osjećaš onako malo grogi, kao, ajde kažemo, kao nešto, ja ne znam da li je dobro poređenje, kao nešto ono blago opijen, ali u principu ono, nemaš osjećaj za prostor i za sobstveno telo onakav kao što imaš u ovom, da kažem, normalnom ispavanom stanju. To mi je ostalo upečatljivo. A ostalo što kažeš, da, kao da je mozak malo na nekom dopingu, tako da nešto sve posmataš nekako malo više, kako bi rekao, izoštrenije. Da. Eto, znači, telo i prostor ti malo onako, da kažem, kao lelujaju, a dok je mozak nešto baš ono usvesteđeno puno više nego ovako u normalnom stanju. Znači, ovako da bi doživjeli otprilike šta sam htio da kažem, kao kad u bitnoj situaciji se usvestredite na nešto, a ovako normalno, ne znam, šetaš, hodaš, i imaš taj osjećaj kao da nešto si se nešto usvestredio, a u stvari nisi. Tako da, eto, to je moj neki lični osjećaj, ako dobro pamtim, kad nisam spavao duže vremena. Da, što bi rekao Dražen, počneš da vibriraš. Pa to je to. Neki vibraciji i tako dalje. Nego na kraju da se zahvalim svima koji su bili tu na chatu, i tebi Bobe i tebi Max. I naravno posebna zahvalnost Žoržu našem, koji je odgovoran za moj logo. Samo Max, da se predstavim, hvala za moj logo koji je redizajnirao. I ako želite da imate atraktivne svoje sličice na hangovima i na chatu i tako dalje, on će to sa vrlo vešto sa svojim ručicama da i softverima da uradi. I naravno intro koji je uradio i za mene i za druge od nas. Svaka mu čast na kreativnošću i eto, ne znam šta reći, super radi to. Pa eto, ako neko želi, poslaće mu mail, pa će mu Žoža to odraditi lepo i to je to. Pa do sljedećeg druženja, sljedeće teme, veliki pozdrav, budite mi dobri, pozitivni, istražujte krivinu u svemu, preispitujte stvari, ne verujte na reč, verujte samo sebi, i naravno svojim čulima, ali također i preispitujte svoje čula, jer zasigurno niko od nas ne poznaje dovoljno sebe i svoje krajne mogućnosti. Toliko. Laku noć, hvala tebi, Mike. Pozdrav od mene. Laku noć, prijatno, pa vidimo se sutra, najvjerojatnije. Maži, sve najbolje, drugari. Čujemo se.